Donna Farmi. Vraćaj se ovamo. Idemo kod mog brata na farmu i gotova stvar. Nije gotova stvar. To je surovost prema cicamacama. Pošalji me u zatvor. Zaključaj me u sobu s nervilom na mjesec dana. Samo me ne teraj da provedem vikend na farmi. Moj brat nas očekuje! Ne vikend na farmi. Sve samo ne vikend na farmi. Nema dostave pizza. Nema TV-a. Nema dostave pizza ni TV-a. Mogu samo da gledam krave kako pobriguju. Rekao sam Dog Boju da ćemo mu pomagati u poslovima. Poslovima? Još nešto. Tamo imaju petlove koji te bude u cigzore. Stanite, moram da zaključam auto. Stvarno si se rešio svog TV-a, Dog Boj? Ne možeš da pozavršavaš poslove ako gledaš televiziju. I ne zovi me Dog Boj. Dog Boj. Briga me što Garfield to ne voli, ali svi na farmi moraju da pomažu u poslovima. A sada, u čemu je on dobar? A, u ždranju lazanje, spavanju i ždranju još lazanja. Možeš da čuješ samo moj glas. Ako razumeš, reci mu. Ovo je doktor Whipple. Zaposlio sam ga da... kako beše to zovete, doco? Podsvesno goveđe hipnotisanje u cilju podsticanja veće saharoze u laktoznom proizvodu. Da, hipnotišem krave kako bi davale slađe mleko. Zar nije tako, kravo? Vidite, sve se svodi na ubacivanje prave sugestije u kravlji um. Tako izazivamo promjenu u ponašanju. Promjenu u ponašanju, a? Doktore, jel bi to imalo uspeha na mački? Da je usreći što radi na farmi? Mačka na farmi. Ne vidim što ne bi. Znaš šta žele da obavlja, Modi? Poslove. Mačke ne obavljaju fizički rad. Zato su izmislili ljude. Ne mogu da budem manje srećen. O, Garfielde, imamo malo iznenađenje za tebe. Nešto smo razmišljali. Znamo koliko voliš da gledaš televiziju. Tebe? Približno dobro kao italijanska kuhinja. Dakle, naš prijatelj doktor Whipple ima poseban televizor za tebe. Pokušavaju da me hipnotišu, ali neće im uspeti. Suviše sam mudar da bi me Spava duboko. Garfield je zaspao. E, to je novost. Garfielde, ti nisi mačka. Ti si majmun. Možete li da verujete? Oni misle da sam ja majmun. Pobeći će! Za njim! Doktore Whipple, morate ga navesti da opet misli da je mačka. Siguran si, Johnny? Banane su mnogo jeftinije od lazanja. U pravu si, Odi. Doktore Whipple? Garfielde,
Ti nisi više majmun. Ej, on stvarno misli da može da me pretvori u majmuna. Ja... Izvini zbog toga, Garfielde, ali položio si test. O, da. A od sada, kad god čuješ zvuk mog glasa, poslušat ćeš me. Ako je tako, reci mijau. Mijau. Odlično. Kad budeš čuo zvuk ove trube, Garfielde, postaćeš najvatreniji, najvredniji poljoprivredni radnik na svetu. Ja ću voleti poljoprivredu. A kada drugi put budeš čuo trubu, nećeš voleti poljoprivredu. Ja neću voleti poljoprivredu. Samo mi uludo trošite vreme. Vreme koje mogu mnogo bolje da utrošim, na primjer, u spavanju. Poslovi. Moram da obavljam poslove. Moram da postavim stog. Moram da nasečem drva. Moram da sakupim jaja. Izgledate zadivljeno. Jesmo. Video sam leteće tanjire. Video sam čudovište iz Loch Nessa. Ali nisam ni pomišljao da ću videti Garfielda da radi. Ej, moram da napojim konje. Johnny, on je najbolji radnik kog sam ikad video. Ovako će biti brže. Izgleda da možemo da se opustimo, dog boy. Pravo si. Ajdemo unutra da ručamo. I ne zovi me. Dog boy. Ček malo. Moram da posejem kukuruz. On ore severno polje. Odličan sendvič. E, mislio sam da si stavio svoj TV u ambar. Pa vratio sam ga. Možemo da ga gledamo sad kad Garfield obavlja sve poslove. Sada ore južno polje. Ovo je sjajno. Nedostajale su mi moje omiljene serije. A sad ore zapadno polje i istočno polje u isto vreme. Doktore Whipple, koliko dugo će Garfield ovo da radi? Dok opet ne bude čuo zvuk ove trube. Posle ovoga moram da stavim novo blato u obor sa svinjama, a onda da ih sve okupam. Šta sam ja to radio? Volim da obrađujem. Moram da obrađujem. Šta ja to govorim? Mrzim poslove. Ne? Moram da obavljam poslove. Johnny, proradio ti je alarm u kolima? Da, s vremena na vreme to radi. Staće za koji minut. Moram da pokupim svo povrće i stavim ga u odgovarajuće korpe. Povrće? Šta sam ja, zec? Bolje da popravim krov na ambaru. Šta ja to radim? Trebalo bi da budem gluplji od Odija da bi se popeo gore i popravio krov. Vidite to? Glupi sam od Odija. I podjednako trapam. To je onaj hipnoštali zrak. On mi je ovo uradio. Daj mi još jedan sendvič. Zvoli, dok boj. Hvala, da, i ovaj, ma znaš. Da, da te ne zovem, dok boj. A sada, dame i gospodo, prekidam ovaj program zbog ovoga. Garfielde! Ima moj hipnotički uređaj. On je...
tamo. Radite što ja. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Da vidimo. Mislim da baš sad ide. Evo ga, kanal 99. Važno je da se starate o svom mačoru. Da se postarate da ima sve što poželi. Ugađajte mu. Dajte mu hranu koju želi. Postarajte se da ima dobro mesto za spavanje. Znate, počinje da mi se sviđa ovde na farmi. Brže hladi, Odi. Nešto mi je vruće.